Dobar dan svima. Odigraću sada sa jednim Zrenjanincem, isto šahistom, jedan meč na tri dobijene blitz partije. Samo čekam sada da se pojavi da izazove. Ne znam da li dve ili tri dobijene, ali pokušat ću. Evo ga. Super, ima trenutno bolji rating od mene, valjda ću nešto i zaraditi. A, uzmem ovo. Sad smo prešli u neku sicilijanku, ja bih ovde odmah igrao lovac B5. I rokirao. Ovo ću da uzmem i možda top E1. I skakar C3. Hajde ovako. Nije mi ovo sjajno, sad će igrati top E8. Ali, hajde kad sam već krenuo sa ovim, možda mogu i neko dama F5. Bar sam povezao topove, ako ništa drugo. Idemo ovde. Pretim ovo. On može da uzme ovo. Hajde da uzmemo ovo. I možda prvo D3. Ne da mu sad ovog pešaka. Na 5 minuta je. Ja sam mislio da je na 3. Ovo je baš sporo. Ovo mi se sad dopada da uđem na... Ovdje ću da skočim, verovatno, da. Pretim da uzem ovog. A sad pretim da skočim i ovde skakačem da uzmem ovog. I naravno i da uzmem ovog potencijalno lovca. Čini mi se da ću sad zaraditi pešaka. Možda i... Šta je ovo? Ako uzmem ovo, napadnem topa, ovo sa šahom, uzmem šta je poenta, mogu li... Mogu. Hajde vidim šta je ovde, ne razumem. Da, dobro. I sad ovde šah. Primuv odmah. Deluje da imam čistog pešaka više. I sad jedino je pitanje... Možda mogu ovde pa ovako da aktiviram lovca samo od malo van igre. Hajmo ovde. Nažalost, sprečava se sad lovac F4 i to mi se ne dopada, ali šta ću? Hajde G3. Verovatno može sad doći tu čak topom dati ovog pešaka. Sad ni ne visi ovaj pešak trenutno, ali dao bi ga, ali prosto gubim tu puno vremena da ga uzmem. Ovo se ovo loše igram. Umesto G3, ovo je pasivno. Hajde da napadnem ovog skakača da mi vidimo gde će on.
Ako se pomeri, uzmem ovo. Samo ako mi ne napadne topa, to je naravno opcija, ali ako mi napadne topa, vratim se na B7, pa onda ovaj visi. Kako sada kad sam dugo igrao na 3 minuta, mi ovih 5 minuta izgleda dugo. Baš deluje kao da se nikad neće završiti partija. Jel tek sam sad negde na vremenu na kom sam obično navikao da igram? Da li smem da dam tu da uđe? Pa hajde probat ću, uzmem ovo. Edo na pre-move. I sad ovog imam prolaznog pešaka, lovac F4 i sad pretim ovde. Jesu raznobojci, ali prosto ako izmenjam topove to je dva pešaka više. Ovo mi je plan. Odmah pre move. I šah ovde, to je tri pešaka, više mi se sad predati. A. Prosto mora sad i ovog da gurne, ili inače visi. Idemo napred. Vjerojatno će tu, dobro, B4. B5. B6. I ovo je ideja. Sad predaje. Ne još. E sad će. Idemo revanš. Hajmo ovako. Skakač F5. Igram odmah D5, napadam tog skakača, ne? Imam centar. I recimo odmah prođem. Sad sam malo aktivirao ovog, ali šta da radim? Uzme to, uzme to, sad ima tu nešto kao uzme ovo, pa onda visi ovaj, ali onda zar nemam ovo? A, to je interesantno, znači, ako ja recimo sad odigram tipa ovakav potez, ovo recimo lova C7, ako uzme ovo, ja uzme dama D5, skakač F3, da, nisam siguran da je to nešto. Aha, ali imam neko dama A5 u nekom, samo da li imam. Znači ne dama, da je golovac C7, uzme dama A5 šah i ovaj visi. Ajde, lovac C7. Da li će nasesti? Neće.
Ništa, sad ću dama C7. A6, moram da sprečim ovaj skok. Hajde recimo da prođemo, ali ne bih da mu otvaram ovu liniju za topa. B5. To ću da uzmem. E sad samo gde je ova dama? Cela priča je sada da ovaj lovac je mogu igrati možda lovac bez ne sjećam što nisam rokirao. Da li igram dama E6 ovde, je li to nešto? Dama E6 može da igra samo top E1. I onda igram lovac B7. Pump. Hajde dama E6, nemam pojma da li je ovo okej. Ja sad sam potrošio dosta vremena ovde. Hajde rokiram. Posle možda i neću moći. Mogu gurnuti ovde i B4. Onda ovaj skakač mora se vratiti, tako da možda je i C3 dobar potez ovde za belog. Tu. Hajde prvo ovo lovac B7. Hajmo to pa tu. I sada ovo visi. Ne znam da li je pametno, ali uzeo sam. Pešak je pešak. Sad ne brinem toliko ako mi ovaj padne. Problem je vreme, sad moram se ubrzam. Dobro. Tu. Sad i ovo dobijam kao neku potencijalnu mogućnost na uzimanje lovac 1d6. Ovaj je sad problematičan zbog D5 možda. Mada nije, u stvari uzem lovca. Nije. Znači na...
šta na b4, može vjerojatno d5. B4, d5. Da, ne znam. Mogu ovo da uzmem odmah, ne? Aj, ja, dobro je, bar ovo imam. D5. Uzmem ovo. Ovo je sad gadno, lovac F6. Ali nije odigrao. Sad ako ne dobijem mat, dobar sam. Ja sad hoću li dobiti mat, to je pitanje. Uzmem ovo. Daj 6 sekundi. Hajmo ovako. Gadno, ali na kraju ima top D6. Ali ne želi to očigledno. Pa na vreme sam pukao, dobro. Može. Uzmem ovo. A možda i D4 je problem sad, ajde. Malo da promenim. Ne znam je li bolje ili gore. Ponovo mi ide ovdje da skočim ako ne uzme skakača. Svakako može doći lovac G6, pa sad ću uzeti šta da radi. Znači ako lovac G6, uzet ću skakač i jade G6. I onda se pomaći dam na F3, verovatno. Moram razviti skakača, spojiti topove. Hajde da to uradim. Sad mogu na lovac G6 opet uzeti jer se topovi čuvaju međusobno. Sam koliko puta sad napadno to. Lovac je D5. Uzimanje ovako. Da li sad ovo, ako ja uzem ovo,
Uzmem, da, mislim da dovoljno puta branim, tako da ok za sada. Vratim se nazad. Može sad to, ok. To ću. Ovo je bio non stop plan. Sam je bio plan da se vratim damom na f3, sad nažalost ne mogu, ali vratit ću se na d3. Hajmo ovdje dama d2. Da mi baš ne skakuće. Može i dalje tu da skoče, ali sad mogu izmenjati sve ovo. Bar po E liniji da probam malo da se rasteretim. Mislim da sam ovdje sad lošiji. Idemo u neku završnicu. Da vidim da mogu uzme, dama je 1, uzmem, ma može, ajde probat ću da igram ovu završnicu, šta ima veze. Može tu neku šah, kralj f1, ne znam. A ja ću negdje pokušati da neće u završnicu. Okej. Hajde igram a4. Da, propustio sam ovo. Ali mislim da imam makar ovdje šah. I sad imam neku... Dama D7. Na dama f4 imam kralj f1. A tako ću. Branim ovog na h3. Napadam potencijalno ovog na f7. Napadam ovog na a7. Imam pešaka manje, ali još uvijek nisam, ja se nadam, potpuno izgubljen, ali bez veze sam prevideo ovog skakač, uzimam i skakača. Ono što je za sada bolje, makar imam bolje vrijeme, nešto je pozitivno. Tu su i moje mogućnosti, naravno ovaj šah ovdje, ali ono što me, ako dođe me kralj g2, prosto ček na ovo uzimanje, ako ništa drugo visi, a tu će. Da. E sad tu dolazimo do tih problema, šta je sa ovim uzimanjem ovdje, ima li to uzimanje smisla uopšte? Hajde uzet ću, da vidim kako ću izgubiti. Ja to sam vidio, ali... Mi nije dovoljno zabrinulo, vjerojatno je trebalo.
jer sada što je poenta? Poenta je da je ova isto slobodnjak. Ali hajde recimo da ja dođem ovde. Napada makar ovoga. Hajde da uzmem ovo. Ovde. D2 i mogu da se slikam. Što ne samo D2? Hajde sad ću ovde. Sad ne može odmah da gurne jer bih uzeo damu, a visi ovaj lovac. Ki sprečava ovaj šah, to je okej, ali da li jednostavno moram? Ok, D2 sam nekako trenutno sprečio, ali ono što mi se ne sviđa. Ajde, uzet ću ovo, šta ću? Moram, verovatno. Da dam lovca za dva pešaka i da igram brzo. To je plan. Hajmo ovako. Aj joj, ja sam popio, a nije vidio. Opet na vreme. Ništa, možemo ovde onda stati.